Vučić mora da ode. Sve si nas opljačkao preko akciza, preko obaveza, preko raznih sudskih izvršenja. Uveo si u zgrade neke ljude i oni pljačkaju stanare. Sve živo pljačka do pljačke i pričaš da puniš budžet. Od čega puniš? Ti dovodiš investitore. Pa te što dovodiš, oni dinar ne daju u budžet. Samo uzimaju iz budžeta. Imaš obraza da ideš na ćirilicu. Samo na ćirilici dođeš i baljezgaš, da čovek više ne može da te sluša. Vučiću, da li si normalan? Daj nam pauzu neku da možemo da živimo normalno, da te ne gledamo jedan dan. Hajde, odredi nam i dan kad nećemo da te gledamo. Zaližeš se kao tele i samo pričaš. Ti si sreo, ne? Koga si sreo, muko? Tebe je neko da primi, s tobom neko da razgovara. Šta s tobom razgovaraju kad bi još neko mogao da snimi? To bi bilo smešno. Snimaš neke filmove o opoziciji, omalovažavaš ljude. Moj Vučić, nesrećo jedna.